sve što smo dogovarali i sve što smo pripremali palo je u vodu. Možda psihološki iz razloga što se Grušanović povredio, on nama u ovom sastavu, mi onako imamo mali roster, zaista nam dosta znači. Pre svega napadački imamo dosta rešenja s njim, to je 20 poena na neki način sigurnih, iako naravno čestitam Slobodi, oni su najveću pažnju obratili na našeg igrača Smita i oni su ga dobro čuli, međutim kad se svedete na jednog igrača onda je manje više lako braniti ekipu. Pre svega mi smo energetski izgledali loše, potpuno neverovatno, prvo poluvreme smo odigrali, početak utakmice bio slab, onda smo došli do igre, došli do rezultata i onda kad smo trebali u trećoj, četvrtoj, četvrtini na neki način da ovu mladu ekipu Slobode pritisnemo, da je nabacimo pritisak nekim rezultatom koji će u što je većem vremenskom periodu biti egal, da bi tražili svoju šansu, oni su napravili 10 ili 12-0 i posle toga su, kažem, nalete, neke dolaske naše do 10-12 razlike ili 12-13 razlike, svaki put smo napravili ili korak, ili smo bacili loptu u aut, ili smo bacili loptu u ruke. Ekipa Slobode je odigrala sjajno, sjajno su se pripremili, odigrali su dobru utakmicu i potpuno zasluženo su pobedili.